E da, evo nas ponovo u emisiji Muzička industrija. Svaki put imamo jednog sjajnog gosta i pričamo na temu muzike i problema oko muzike. Nešto što ljudi najčešće ni ne obrate pažnju. Tu je domaćin od mene, Rodoljub Stojanović, Multimedia Music. Vladimir Đuri Đura i naš gost. I naš gost danas, sjajni Nikola Čuturilo. Ovo je Čutura, legenda naše rock'n'roll muzike. Čutura, dobrodošao. Dobar dan, hvala što ste me ugostili. Pa evo, ovako pričat ćemo na početku, možda malo da prvo počnemo ako ležernije sa nekim tvojim autorskim i drugim radovima koji su trenutno aktualni, pa ćemo preći na probleme koje verovatno i sam imaš kao autor muzike i srećeš se sa njima gotovo svakodnevno, pa ćemo preći na probleme koje imaš kao Čuro, daj pozitivno, nema problema, nismo rekli, nema problema. Čovjek iz upravnog odbora Sokoja, pa ćemo i to naravno sve lagano popričati. Sad, ovaj poslednji, sorry, veliki tvoj album je bio Priča iz depoa, tako to je. Pa to je poslednji studijski. Studijski, da. Da, Priča iz depoa su izašli, ja sad više ne mogu ne da setim, je to 20. ili 21. Biće da je 20. Ili 21. 21. 20. bila korona. Jeste. E. Dakle, pa zašto ovo je 21. našao album, tako je. Da, u izdanju Lampše medije, a u međuvremenu smo izdali i ovaj Ljuti džem prošle godine, to je live album sa koncerta u Domu omladine. Ne znam, stimljeno je 3-4 spota, odsvirano je onoliko koncerata. Međuvremenu sam ja radio svašta, radio sam i tu neku raspevanu slikovnicu, to je nekakvih 13 songova za decu, gde je pokrovitelj bila Evropska unija. Radio sam predstavu, muziku za predstavu poetesa u Srpskom narodnom pozorištu. Ja stalno radim nešto, nikad nema ništa, ja se zakucam kod mene u studiju i radim. To je odavno već nekakva rutina, tako da. Interesantno je što god sam nekako napravio, našlo je negde svoje mesto. Imaš i svoje muzičke radionice i razne druge? Imam Art Depot, to je udruženje koje ja vodim već 8 godina i tu osim regularnih radionica, deca, sve muzike, znači gitare, pevanja, klavira, rade i glumu, rade i crtanje, slikanje, a svakog oktobra imamo takozvane master radionice gde u trajanju od jedne nedelje, gde svako veče neko jako značajan i bitan prenosi svoje neko znanje na ljude koji se prvi prijave. To su besplatne radionice. Tu imamo dobru saradnju sa organizacijom prava interpretatora. Oni to pomažu na minimumu koje je neophodno. Tako da, eto, to funkcioniše lepo. Ja radim na tri, četiri fronta. Dobro, naravno. Četiri puta više. Kao autor, pretpostavljam da imaš puno problema sa raznim elementima muzičke industrije koji bi trebali da ti pomažu u promociji sopstvene muzike ili već dolaska te muzike do krajnjih korisnika. I pretpostavljam da si ove godine, kako si član upravnog odbora Soko, je pokušavao te probleme da rešiš, pa da krenu malo na ozbiljnije te muzičke probleme. Da li misliš da još uvek postoje problemi što se tiče srpskih autora muzike ili je već većina toga rešena? Ja mislim da najmanje problema ima u tom segmentu koji se tiče ove autorstva. Ima mnogo više problema u svim drugim segmentima. Znači, počeo od toga kako je zapravo su ustanovljena regulative i pravila uopšte regulisanja muzike u smislu koncertnih aktivnosti, u smislu izdavaštva, u razno raznim segmentima. Što se tiče autorstva, to ide nekakvim svojim tokom, tu se stvari ubrzano pomeraju i, kako bih rekao, ipak taj Soko je organizacija koja postoji 70 i kusur godina i tu se neke stvari, kako bih rekao, po defaultu pomeraju, a sad mislim da smo zadnjih par godina radili značajne korake da negde, ja se iskreno nadam, u narednoj godini i onoj posle, onda možemo da budemo potpuno legal sa bilo kojim društvom evropskim.
Ali problemi koji postoje su, su nebrojani i oni su bazični. Znači ti prvo imaš, evo sad imaš ovu situaciju da ja prosto sam bio zatečen. Znači mi godinama lobiramo da se ovde zapravo zakonski reši minimum procenta emitovanja domaće muzike, muzike domaćih autora. I to je nešto čim se ne bave ni Sokoli, ni jedno udruženje, to je nešto što mora da prelomi država. I mi smo tražili, formirali smo i grupu ono, pri Privrednoj komori, gde su se angažovali ozbiljno ono, i Zvonimir Đukić, i Ana Stanić, i Milan Đurđević, tražeći 50% minimuma emitovanja domaće muzike sa opcijom da nekako budemo ok sa 40%. Znači, ja sam neki dan dobio informaciju usvojenje zakon gde se garantuje 25% emitovanja domaće muzike, što je skandalozno. Pa i ne potpuno, samo to, nego je to je skandalozno. Čak su teli samo za radio da bude, a čak da televizije čak ne moraju ni to. Da, ja sam došao da, na tu temu sam teo da postavim jedno pitanje, malo pre si spomenuo i direktive i ulaganja i investicije i Evropsku uniju i tako dalje i tako dalje. Ali da li ta sad nova jedna, da kažem, za sve nas nova dimenzija, mogu tako da je nazovem, pošto ne znam kako bi drugačije nazvao, gde se politika umešala u naše živote i ona vrši regulaciju svih ovih naših stvari, nije dovela do toga da upravo to sad što si spomenuo, taj skandal i tako dalje, da ona jednostavno ne reguliše sve ono što bi trebalo da reguliše. Jer ovde smo imali nekoliko gostiju s kojima smo razgovarali vezano za Ministarstvo kulture, nacionalnu strategiju, vezano za domaću kulturu, razvoj domaće kulture i tako dalje. I sad dolazimo u situaciju, ja sam konkretno dobio informaciju da je ljudi iz OEPS-a nisu dozvolili da bude, jer u predlogu je bilo 35% na kraju, što je vrlo slična cifra, da kažem, kao ova što si ti rekao da dobijemo 40, ali su oni tražili navodno da to bude 25. Da li mi sad imamo tu situaciju da neke druge kulture dominiraju nad nama ili ćemo se mi ipak izboriti da sa našim političarima shvate naši političari da se i ovde u okviru domaće industrije odvijaju određeni procesi gde mi svi plaćamo poreze državi, od kojih država dalje napreduje, tako? Da. Što manje para mi zaradimo, manje su porezi. Pričam sad o domaćoj industriji, isključivo. Jasno je da stranci plaćaju šta plaćaju i tako dalje, koji je odnos prema njima i tako dalje. Da li misliš da taj segment može i dalje da se, bez obzira na ovo, jer ja sam malo drugačije skapirao tu celu priču, ja sam tu priču skapirao tih 25% da je to minimum, ali nije ograničenje da samo toliko treba da puštaju. I mislim da postoji s druge strane lobi emitera koji ne mogu da ispoštuju više od toga, zbog svojih programa, zbog reklama, zbog prodaje reklama, i da tu se ulazi u određeni problem. Na kraju balade, ti kad dođeš ovde do problema, ako govorimo sa ove strane, znači emiteri, voljeni autori, ti dolaziš na liniju ko će da izlobira jače, da li mi svi zajedno kao grupa ili individualci koji imaju svoje pozicije i svoj interes. Da. Ovdje postoje ljudi koji kako bih rekao, vrlo, vrlo dobro profitiraju na nečemu što nigde drugde ne bi mogli da rade. Realno. Da. Znači, ja bih volio da mi neko objasni sad, recimo, situaciju, sad ima kako se zove, Dino Merlin, tako? Da. Četiri, pet, ne znam koliko koncerata u areni, tako? Da, da. Isto toliko, ja mislim, slično će imati u Zagrebu. Koliko će udruga kompozitora i muzičara Hrvatske naplatiti od ta njegova četiri koncerta u Zagrebu? Da. Ja mi je dužan da obešteti sindikat, znači domaćeg muzičara. Kod nas krompir. I sad ti ako tražiš razumevanje državne institucije, ako tražiš razumevanje nekoga koji je u nekom ministarstvu, pa on bi trebao da bude na tvojoj strani 1000% i da bude inicijator da se to dogodi. Da, mislim, kao što mi odlazimo u Hrvatsku ili u neke druge zemlje koje su uredile svoje okruženje, tako što ti treba nedelju dana administrativnog posla u Beogradu i prikupio sve papire, tako oni dolaze sa dozvolama za ribolom kod nas i odlaze sa kovertama kući. I sad ti se samo pitaš ko je tu pametan. Opet dolazimo, pojedinci imaju i tekako interesa što je to tako, i poreski i na bilo koji drugi način.
Meni nije poenta bila da oni kažu 25% je kao zagarantovani minimum, ali mi ti ne branimo da, mislim, to je kao kad bi ti neko rekao, možeš do 25% da uvoziš krompir iz Makedonije, ali možeš i više ako hoćeš, znači to prosto mi kako bih rekao, ne pije vodu, znači tvoja država nije na tvojoj strani. Pa ne, da, u svetu stvari. Jako mislim, dobro, ali jako kaže, recimo, Britancima nemojte emitovati muziku pa u Englesku. Pa ne Britancima, pa bilo kom drugu. A gozim, ja to je u 100%. Ali ja mislim da je jako dobro da smo pokrenuli tu celu priču i da ne treba da stanemo kao industrija sa svim tim stvarima, jer mislim da tak sad treba da nastane prava borba i da se taguju, odnosno targetiraju i određeni drugi institucije koje moraju da podrže sve to. Mislim da je Ministarstvo kulture više puta pomenuto u ovoj emisiji namerno, možda i u mnogo lepšem svetlu nego što zaslužuje, jer se ne bave uopšte ovim segmentom, kad je u pitanju naša delatnost, jel tako? Ali mislim da je dobro da guramo svi zajedno, mislim da je dobro da udruženje diskografa i udruženje publishera i udruženje to vaše o kome si pričao, u kome učestvuju svi, i da ljudi shvate da je u stvari ozbiljna borba bila da se dođe do tih instanci, do tih ljudi. Rezultat je takav kakav jeste, ali ja ne bi bio negativan po tom pitanju, ja bi išao napred, ja bi gurao da u sledećem krugu stvari guramo, jer imamo sad novi set zakona koji će doći sledeće godine, a to je zakon o javnim servisima. Mislim da je to jako bitno za naše domaće autore, znači ovo je dobar signal po meni, ovo je dobar signal, zato što javni servisi ipak ozbiljno novce plaćaju na godišnjem nivou svim društvima za kolektivnu zaštitu, i da tu treba pronaći sad rešenje, ok, ovde ste nas zakinuli, ajte sad nam pomozite da napravimo možda ovo. Da li misliš da bi to bilo dobro rešenje za sve domaće autore i uopšte za muziku kao takvu? Pa ne znam, znači ja samo volio bih objašnjenje, opet ću se vratiti na tih 25%, volio bih da dobijem razloženje zašto nije 40%. Bilo, mislim, ta priča meni da nije dao to je informacija stigla do mene, to da. Mi je onako, kako bi ti rekao. Da. To, mislim, sve je to proverljivo, Nikola. Jasno, ali šta ti gubiš, šta dobiješ ovakvom ili onakvom odlukom? Mislim, ako si tu da štitiš jednu oblast, industrijsku na kraju, a govorimo o domaćim autorima, domaćim izvođačima, koga ti štitiš? 25% nas ili 75% sveta u našoj zemlji? Meni je to potpuno ne pije vodu. Znaš u Francuskoj koliki je omjer? Koliki je, da, to je... 65. Da. 65% mora da bude emitovanje muzike proizvedeno od francuskih autora. Da. Znači, ja sam nedavno bio, ja mislim da i preko 80%, što se tiče radio stanica, slušajući u Parizu radio stanice, ja sam stekao utisak da je 80% u emitovanju francuska muzika. Međutim, ajde da se vratimo na sve ove ostale stvari koje naše kolege možda nedovoljno koriste u sobstvenoj zaštiti, a to je da poštuju neke stvari koje definitivno postoje u ovoj državi, a to su zakoni koji regulišu i njihovu zaštitu kroz udruženja, kada su u reprezentativnim udruženjima. Mislim da je to jako važno i da je dobro da svi oni postanu članovi, jer samo kroz tu masovnost i kroz sve to ćemo doći do tog rešenja da država shvati koliko je veliki korpus ljudi koji živi od muzike. Ja sam apsolutno za to, i ja bih uveo recimo varijantu živog nastupa, da ne možeš da sviraš koliko misli član udruženja. Prosto sve, i da je tvoje članstvo podrazumeva amaterski angažman. Da. Znači da si ti neki zaposleni arhitekt, ali voliš da sviraš vikendom, moraš da plaćaš članarinu kao što ja plaćam članarinu svake godine kad odem na Tisu da pecam. Ja nisam profesionalac, ja sam muzičar, volim da pecam, plaćam članarinu. Dakle, i to podrazumeva da bi onda preko tog udruženja mogu dobiš i licencu, to bi se znači kontrolisuje nekakav nivo, u smislu da ne može svako da jeđe, se popne i da radi. Mislim, nije to ništa, nije, kako bih rekao, mlaka voda. To se sve da uraditi, na kraju balade malo se koriguju regulative koje postoje i u okruženju. Ali mislim da je važna i kontrola. Pa naravno. Važna i kontrola. Nedavno smo imali jednu situaciju, vezano je za razgovor moj sa direktorom Sokoja.
i razgovarali smo na temu kako naplatiti ovo malo pre što si govorio od ulaznice onoga. Pa mislim da smo došli do konačno tog rešenja kada država sada naplaćuje porez od svake prodate ulaznice i onda je lako doći do broja prodatih karata jer imaš kompanije koje se bave prodajom i distribucijom ulaznica i onda je lako naplatiti jeli, ako neće da ti pošalju izveštaj sa biletarnice koliko su prodali, odnosno ti tiket servisi i ostali, ovaj, mislim da se cela stvar, što si malo prelepo rekao, ide napred. A ide sam napred, naravno, kao što se preko APR-a, APR-a se onda zapravo ušlo ovaj, u varijantu registracije, tako je. Tako da vrlo, znači, vrlo jednostavno u stvari. Kroz institucije sistema u stvari puno toga možemo da uradimo. Soko je po svojoj registraciji organizacije za kolektivno prikupljanje naknada za autore i kao takva ima monopolski karakter koji kontroliše Zavod za intelektualnu svojinu, koji je državna institucija i preko čijeg u stvari menadžmenta se kontroliše rad kolektivnih organizacija. Znamo da su godinama pojedini autori se tamo nešto žalili i žale se i dalje, tako, Zavodu za intelektualnu svojinu, ali mislim da taj odnos koji je uspostavljen sa novim menadžmentom od poslednjih nekoliko godina ide u jednom lepom pravcu i mislim da komunikacija ide jako dobro. Pošto si ti involviran u celu tu priču, kako vidiš ti sad današnje stanje između države i Sokoja, i ja uvijek insistiram da državni organ daje. Tako je, tako. Ja uvijek insistiram da ovaj, to što imamo, fakat je da imamo monopolsku poziciju kao i većini ovaj, država na svetu. Tako je. Ovaj, ali da smo bazično, znači, nezavisna organizacija. Mi smo vlasništvo nas kao članova i osnivača zapravo i da taj fakat ono je nešto što nam daje strahovito preimućstvo dok god smo u poziciji da čuvamo tu nezavisnost koju nam daje onda jačinu našeg glasa. Naravno da maksimalno ispoštujemo državu u svakom segmentu naših obaveza i poreskih dadžbina i svih drugih dadžbina. I ono što je negde, ja mislim, prelobljeno pre 4-5 godina kad je novi menadžment ovaj krenuo sa radom i taj neki novi upravni odbor, je bila ovaj, negde ta spontana odluka da potpuno transparentno, znači izlazimo sa svakom odlukom u poslovanju, sa svakom poslovnom odlukom, kakvom god hoćeš odlukom, potpuno transparentno. Naravno, znajući da ćeš uvek ovaj, imati nekakvu obstrukciju. Naravno. Jer to je nekako valjda ide jedno s drugim. Ja sam umeđu vremenu svašta pročitao ovaj, i o sebi. Ali kako bih ti rekao, ovaj, ukoliko svaku noć legneš mirno, znaš da si uradio najbolje što si mogu u opštem interesu, nekako se to, ovaj, kako bih rekao, prevazići. I značajne stvari su urađene, značajni pomaci. Znači, ljudi nisu svesni. Ja bih samo volao jednu stvar, da ljudi koji nisu ovaj, obstrukcije, koji su ogromna većina, da se malo više zainteresuju za sopstveni život i sopstveno pravo. Znači, da malo više učestvuju. Ja i dan danas, recimo, imam, ovaj, ne znam da li si bio na poslednjoj ovaj, skupštini. Nažalost, nisam bio u Srbiji, pa da. Mislim, mi smo imali demonstraciju dokle je stigao ovaj novi informacioni sistem, kakve će biti. Ali sam upoznat sa svim dokumentima kao član skupštine. Pa i onda, tada da. Su ljudi iz IT sektora Sokoja demonstrirali, znači već tada, to me ima sad koliko, 4-5 meseci ovaj, od tog, ovaj, to je bio zadnji dan u maju, da recimo ovog trenutka ti možeš da se uloguješ na svoju karticu svojom šifrom i da vidiš 24 sata unazad gde si emitovan geografski, koliko sekundi si emitovan, znači prosto da dobiješ presek nekakav svoj i tako za bilo koji dan unazad. Jasno. Da je, a opcija je da za godinu i po dana to negde bude u real time. U real time, kada postignemo mogućnost da prepoznavanje numera bude tonsko, znači zvučno i da više pošaljemo košuljicu u istoriji. I da onda u tom segmentu niko ne može više da spori. Jer ja verujem, i to je od uvek kroz istoriju Sokoja, nepravilnosti su dolazile do Sokoja od emitera. Naravno, i onda ih je Sokoj obrađivao. Naravno, nemoguće raditi 100% monitor, yes. Monitoring po nikome ovaj, ne radi na taj način, to ne može se iskontroliše. Ovaj, i ljudi koji su, pretpostavljam, potencijalno i dalje u tim nekakvim sferama, oni su najveći protivnici svega.
Naravno, pa imamo, imamo dobar primer, ja sam pročito nedavno na sajtu Sokojevom da je pokrenuto protiv određenih emitera, u martu mesecu je upravni odbor donio odluku, upravo tih koji su lažirali te sve informacije koje stižu do Sokoja, da je podignuta u stvari krivična tužba protiv njih, je li tako? To se događa, da. Da, no i gledalci da saznaju i taj element, jer je mnogo važno da se ispriča sve, jer puno ljudi ni ne zna, ne bavi se, jednostavno život ih vodi nekim drugim tokom. Pa mi smo imali situaciju, ja se sećam. Ova emisija treba tome i da služi. Pre par godina imali smo situaciju da ovaj emiter X, da, je prijavio jednu ili dvojicu autora, znači ekskluzivno, samo njih je vrtao godinu dana, pritom ih je vrtao da, fizički veći broj sekundi nego što postoji u jednoj mogućnosti. Da, da, to smo imali, ovaj, Đure, ja se sećam se Đura, mi smo sedeli jedne godine u nadzornom odboru u organizaciji OFPS, tako je Đuro? Da. I ne sramimo se toga, jel? Ovo, ja ne. Ovo, tako da je, smo ustanovili da sam ja matematički izračunao koliko su prijavili više emitovanja nego što fizički možeš da... Pa to... Da, pa to je izračunao, rekao sam, ljudi, ako imamo numeru koja traje toliko i toliko sekundi puta broj emitovanja, dan u godini, la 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 la, sati, i to je to. Dođe se do matematičke formule, u stvari, koliko je jasno i šta je jasno. Tako da znamo da se i to i dan danas dešava, ali u manjem obimu, rekao bih, nego ranije. Upravo iz tog razloga, jer i Soko i OFPS imaju sa imatom jednu... Ali, koja je kazna za to? Firma, da, evo, podignuti u krivične tužbe. To ide po defaultu krivične prijave, ovaj, da, tužbe, ovaj, šta su epilozi, to su sad potpuno druge teme. Da, pa tu kažem još od nije... A radi se o financijskom, zašto sad o svemu pričamo? Ajde, da malo razjasnimo. Pošto je financijska, tako je. Pošto se radi o financijskoj obligaciji između osobe A i osobe B i osobe C koja treba da primi honorar, ako si ti njemu uskratio njegov novac tako što si aranžirao te papire za to, to je krivična odgovornost. Jasno tu. I zato jeste to tako urađeno. Te nove tehnologije i te nove tendencije koje postoje vezano za digitalni svet, kako se s tim Sokoj bori? Da li ima plan da otvori jedno novo odeljenje koje će se baviti digitalnim servisima u budućnosti? Jer vidimo da sve više i više muzike ide... Sve se tamo seli. Da. Pa to su otprilike, ja mislim, nekakve ideje za nekakvu poslovnu viziju narednih dve, tri, četiri, pet godina. Pošto muzika se seli definitivno na digitalije u potpunosti. To je jedan segment, i drugi segment koji je jako, jako važan, gde onako, ne mogu da kažem da kaskamo, ali nama još uvek nije primaran. To sam imao prilike da vidim na ovoj godišnjoj skupštini CISAK-a u Meksiku, to je bilo u junu mesecu, gde je veštačka inteligencija tema broj jedan. Da. Koje je zaista, to je već tu. To je onako, mislim, mi svi pričamo o nekoj bliskoj budućnosti. Ne, to je već tu, samo što nije još uvek regulisano u potpunosti. Ali tu je, to već zalazi, i to je nešto što optimisti su na godišnjoj skupštini iz ovih jakih zemalja su rekli da pad od 50% je optimistično razmišljanje. Oho. Da. Jer to je potpuno jedan novi segment, i sad, pošto CISAK kao predsednik je trenutno je Bjorn iz ABE. ABE, da. Tu imao sam prilike da upoznam žene, ona iz Afrike, tamo je ono living legend, zove se Ivon Čaka. Kompozitor Martinez iz Meksika je isto visoko kompozitor. Oni se samo s tim bave, gde god idu po svetu, oni imaju status državne delegacije i koriste da odu kod predsednika i premijera tih zemalja i da lobiraju za što bolju poziciju kad se jednom sedne za sto sa industrijom veštačke inteligencije, jer potpuno je i dalje nepoznato kako će se raditi copyright na veštačku inteligenciju, da li će se uopšte raditi kako će to uopšte da se tretira, u kom statusu će to biti, jer postoji ogroman broj aktuelnih korisnika koji će nestvarno profitirati veštačkom industrijom, u smislu da ono što trenutno plaćaju kao korisnici, neće morati da plaćaju. Zamisli čitav, recimo, segment ovih tržnih centara, koji su ozbiljni korisnici, da. To nisu kafići sa tri stola, to su ozbiljni,
korisnici koji će jednu trenutku biti u poziciji na nekom dečaku od 20 godina ono plati, mislim, 200 evra da sastavi taj tu košulicu dnevnu gde neće biti nosilaca prava da. I da prestane da plaće. To su ogromna sredstva. Onda su oni pričali neke segmente, neki predlozi, tu se čak razmišlja da će neki takozvani paterni muzički koji će se koristiti, koji će veštačke inteligencije koristiti, biti nazivani, nemam pojma, sad pričam na pamet, Stones pattern, ABBA pattern, u smislu estetskom. Ali kako će to, mislim, koliko čega, to ogromne nepoznanice. Da, baš čitao nešto, mislim, bavim se inače tom temom, veštačke inteligencije i raznim stvarima, pa sam baš čitao knjigu Henrya Kissingera o projekcijama veštačke inteligencije i sad on tu navodi sam primjer šta je veštačka inteligencija rekla šta je veštačka inteligencija u budućnosti. Oni kažu da veštačka inteligencija sama kaže mi ćemo napredovati tako da zaista ćemo moći mnogo više da kažemo od ljudi, ali nemamo moralne kodekse uopšte. Nema moralne, nema emocija, nemamo ništa tog tipa, a sami sebe vidimo kao jezičku strukturu. To je vrlo zanimljivo, da veštačka inteligencija smatra stvarni jezik, a ne moralno ili bilo kako drugo pravilo. Imaš sada učesnike u procesu koji su naravno, oni su ne samo skeptični, nego su granično i protiv, koji kažu nemojte komunicirati sa programima, sa softverima veštačke inteligencije, nemojte mu zadavati teme i pitati pitanje ukoliko vam ceo koncept ne dopada, jer samim faktom postavljanja pitanja ćete ga obučavati i učiti. I učestvovati u tome. Ali kao... To je opasna stvar. Da se vratimo na muziku. Tu ima mnogo da se stvarno priča, ali ja mislim ono što je recimo zanimljivo za CISAK, oni su svevremeno pokušali čak da kao najveće telo u toj muzičkoj industriji koja štiti autorska prava, da utiču na velike ove agregatore kao što je Google, ili već na YouTube i na njihove segmente koji emituju muziku tako što YouTube zaista emituje muziku, a ne plaća te pare kao emiter, kao što plaća, ne znam, RTS kao emiter. A bilo bi logično tako da i YouTube plaća nešto autorima što ih uopšte pušta. U Meksiku se javio, ja mislim da je bio iz Bugarske, kolega sa upravo ovim pitanjem koji sam izgovorio. I dobio je odgovor, ne sjećam se od koga, ali nekoga iz upravnog odbora CISAK-a, da je YouTube otprilike nijansu jači od ozbiljnih multinacionalnih kompanija. Dakle, imali smo nedavno jednu situaciju gde su se pojavili određeni ljudi koji ne razumeju trenutno tumačenje zakonskih odredaba zakona o autorskim i srodnim pravima i onda su pokušali upravo kroz te nove digitalne formate da oni ostvare svoja neka dodatna prava koje su u stvari samo način distribucija, tako? Jer svi znamo da je digitalija, novi način distribucija, ne novo pravo. Nigde u svetu ne postoji digitalno pravo, nego postoji autorsko i srodno pravo, a ovo je način distribucije. I sad pojavili su se ti neki ljudi koji su, zahvaljujući nekim grupacijama i nekim novim firmama koje su se pojavile, koje su sebe nazivaju hardcore publisherima, došli u situaciju da počinu da prave problem u okviru industrije. Soko je, čini mi se, odreagovao, država je odreagovao, diskografi su odreagovali i sad došli smo do jedne tačke i zato sam i postavio ovo pitanje da li Soko razvija te nove tendencije da bi autori što bolje došli do svojih para, do što kvalitetnijih informacija i svega onoga što nam sledi u budućnosti. Pa ti kad si potpisao, ja tako razumijem, kad si potpisao saglasnost i napravi ugovor sa Sokojom u kontekstu da Sokoj zastupa u kontekstu prikupljanja kolektivna prava, tako je. Ti to nisi mu dao delimična prava, a si ima apsolutna prava da te zastupa. Znači, nijedno pravo ne može da bude odvojivo. Ti može daš publisheru da te generalno zastupa ispred Sokoja. I da radi administraciju. Tako je. Ne može parcijalno te zastupa u jednom delu. Problem je što, koliko sam ja shvatio, to nije najbolje bilo formalno definisano. Jasno.
I onda se ušlo ovaj, u problem, definitivno. Da. Imali smo ogroman broj autora koji se javljaju sa, kako se zove, problemom, ja sam na tom i tom kanalu, nemam veze ni sa ovim, kanal je oboren, znači meni se direktno ulazi u ovaj, kako se zove, prihod, šta vi kao organizacija koja mene štiti radite ovaj, u tom smislu. Ja. I onda ono, to je definitivno bilo pitanje za pravnu i stručnu službu. Da. I ovaj, samo je trebalo sprovesti ono što jeste u zakonu i što niko drugačije. Jasno. I dati tumačenje u stvari svega onoga kako jeste. Tako. Interesantno je, ja sam imao prilike da učestvujem u nekoliko interesantnih slučajeva gde su me kontaktirali razne diskografske kuće, gde su raznorazni pojedinci iz, ajde da kažem, cyber kriminala i sa zapada učestvovali u krađi upravo intelektualne svojine i što diskografa, a samim tim su i autori oštećeni jer su pare otišle u nekom drugom pravcu, jer su se oni opredelili na internetu kao vlasnici 100% svih prava. Možda i autori nisu svesni koliko je taj segment takođe otvoren i gde treba da povesti računa o svemu tome. Upravo cela ova regulativa i sve ovo što Sokoj radi sad sa tim novim softverima, sa svim novim stvarima, mislim da će doprineti i tom nekom sigurnijem okruženju upravo zbog kodiranja, jer se jako dobro zna ko je čiji kod i autora i diskografa i izvođača, tako? Pa vidi se, suština organizacije kao što je naša organizacija, kao što je Soko, je zapravo da da ti moraš da rešiš stvar sistemski u smislu da je taj sistem konstantno da je konstantno živ i prilagodljiv. Jasno. Jer stvari se menjaju dnevno. Tako je. Znači, to nije formiranje jednog formulara na jednom papiru koji si formulisao i sad je to tako za uvek. To je živa stvar, to je stvar koja kao upravo i digitalije o kojima pričamo se dnevno menja. I ti to moraš pratiti, znači i u tom smislu tvoje pitanje da li se planira formirati. Taj tim već, možda formalno još ne postoje, ali postoje ljudi, posebno ovi mlađi ljudi koji se dnevno bave s tim u Sokoju i razmišljaju zapravo u kom pratu se stvari kreću i kako postaviti sistemski organizaciju da budeš spreman na dnevnom nivou da ovaj, korespondiraš. Jasno. Nikola, ja ću da se vratim sada na jedan tvoj drugi deo života, da tako se kažem, a to je to autorstvo i sve ono. Ti si poznat kao autor mnogih velikih hitova rock muzike. Ovaj, hoćeš ti da pričaš o njima ili da te ja hvalim, ali ljudi treba da znaju da nevezano za tvoj autorski rad, ti si pisao i za druge kompozicije i mnogi bendovi dan danas i ljudi koji slušaju, sviraju, pevaju, možda je to tvoj plodonosniji deo nego što te poznaju kao kant autora, iako si jako dobar u tome. Mm. A sad ću da napomenem jednu drugu stvar, izdao si i ploču. Mi smo samo o digitaliji pričali. I ploču, da, i vinil. CD. I vinil, da. I svi mi i dalje volimo i kupujemo, i idemo u prodavnici, kupujemo i vinile i CD i sve ostalo. Mm. Vidim da puno toga trenutno je u reizdanjima tih nekih starih. I Jugoton, bivši, odnosno sad Croatia, i PGP, RTS i svi ostali su reizdali gomilu tvojih autorskih dela koje si ti pisao kao autor za neke druge izvođače. Da, da. Pa hoćeš malo nešto o tom segmentu? Ja nisam nikad bio ovaj, autor koji radi na poziv i na narudžbinu i zapravo nikad, ja se ne sjećam da sam ikad radio za nekoga koga ne poznajem i koji u stvari nije jako blizak prijatelj ovoj kolegi. Znači ja sam radio za U grupu, radio sam za Dejana Cukića, radio sam za Kerber, radio sam za, ne znam, za čak sam za Čolu radio par stvari. Tako. I dogodilo se, prosto, pošto sam te ljude poznavao dobro, imao sam ideju šta bi trebalo da radim za njih. I više puta se dogodilo. Da. Bih rekao, pa dobro, vidi, to su ozbiljni hitovi, ja bih rekao, možda ljudi nisu ni svesni, pa ja vidim da si ti skrovan u tobi, u svojoj izjavi, ali zaista to su numere koje ostaju. Da. Pošto smo svedoci hiperprodukcije i gomile stvari koje ne ostaju. Mm. Imam vam gomilu nekih hiljade i hiljade pesama urađenih koji su navodno bili
radijski ili televizijski hitovi da. 6 mjeseci ili 6 dana, zavisi od hita do hita, jel tako, ili od vlasnika emitera, što ja volim da kažem, ali nisu ostale. Pa znaš šta, ja, pošto sad svedočim ono, radu jedne nove generacije, pošto mi je sin mi u muzici svira i to svira veoma ozbiljno, više po Europi nego ovde, on svira neku frakciju heavy metala, ja sam zbog njega malo ušao u to da, da shvatim o čemu se tu radi i nekako je jednostavnije bilo u ono vreme uopšte uopšte razmišljati o numeri koje ima potencijal da eventualno ostane. Jer to jeste bilo okruženje. Okruženje je tražilo da ti napraviš nešto što će biti nijans originalnije i što će imati potencijal da ostane. Danas je tako skockano, ja tako analiziram situaciju, nažalost, da se mainstream se preselio u zabavu. Znači, mnogo je jača industrija zabave, da. Od nemam pojma, od industrije, literature, muzike, pozorišta, čega god. Znači, industrija zabave je nešto što je najjače. I ona se u tom smislu i favorizuje u kontekstu muzike. I ti, nažalost, imaš nenormalnu produkciju, znači nenormalno obimnu produkciju, ali koja je zapravo instant produkcija. I ima u celoj toj konstelaciji ti dalje imaš ima kvaliteta. Znači, a on prosto nije ohrabren, on je... A kako gledaš na ovu generaciju posle 2000-te koja ima potpuno jednu drugu vrstu muzike, prosto u kodu, ovo što se kao da rap, ja mislim da to su upravo pa ovaj koncept, njima je to tako dato. Njima je to tako dato. Nekako, recimo, ti kad sviraš koncerte, kako ta publika zapravo prima? Pa ta publika ne dolazi. Ne dolazi kod mene na koncert. Ali meni se čini da je to problem. Meni se to čini da pa ja mislim da, ja mislim da nije. Ja mislim da nije. Mi smo imali istu ili stare i nove muzike. Ne, ali ja mislim da nije, Đuro. Mislim da će upravo se desiti ono što se desilo i 90-ih. Sa tom nekom muzikom koja je krenula kao turbo, pa onda neki dance, pa onda ne znam šta. Od svega toga ostalo možda 1 ili 2% onoga što je ostalo zajedništa, a zašto je ostalo? Zato što to vredi. Muzički kad preslušaš, aranžmanski kad preslušaš, tekst kad preslušaš, imao si gomilu poplava nečega što je otišlo u vetar. Mislim da će se isto desiti sa ovim sadašnjim trepom. Mislim da je to veliki bio problem velikih emitera. To je veliki problem zapravo zadnjih 15 godina da RTS kao veliki emiter nije imao svoje jake muzičke emisije, nije formirao kod tih mlađih generacija osjećaj da pripadaju i nekoj starijoj muziki, nego ih je potpuno prebacio u domen interneta i da sa društvenih mreža slušaju muziku. Tako da većina ovih trenutno najpopularnijih muzičara, klinaca koji pevaju, nikad nisu pojavili na televiziji. Imaš neke koji su nevjerovatno popularni, a da zapravo nemaš ih nigde da ih... A začeo si nekoliko tema. Da, ja sam. Stvari su se preselile opet i u tom kontekstu na digitali. Ja znam to, mlađe generacije, oni ne pale televizor uopšte. Ja. Što ne znači da nisu informisani, jer ono sve što se uradi digest, ono i sa televizije kao velikih medijskih emitera, to stigne i do društvenih mreža. Ali na društvenim mrežama se događa paralelni život. Pa gledam tih par bendova, ono gde u jednom je i moj sin, nekom izgleda, oni prodaju karte u Berlinu, u Minhenu, u Pragu. Kako? Ove medijski, znači, potpuno su, ne marginalizovani, nema uopšte. Da. Pritom, to je metal scena. Oni su potpuno povezani tim društvenim mrežama. Ja sećam kad je počinio, vrlo brzo je saznao, znači, i upoznao sve svoje istomišljenike u Nišu, na Osadu, ne znam, Inđi, a onda preko toga i Italiji, i Slovačko, i Češko, i to je potpuno nekakav drugi set. Mislim da je veliki šok se desio upravo, ajde da kažem, ti na istim tim medijima nemaš, malo ću da preformulišam ovo pitanje, ti na tim istim medijima nemaš recimo ni Rammstein. A evo Rammstein je, koliko vidimo, prodaje i drugi koncert jako dobro, koji će se desiti sledeće godine. To je nešto što je svoj trojici nama blisko po muzičkom, ajde kažem, žanru, onome što mi radimo i zašto smo mi opredeljeni. Ali je vrlo interesantno da ono što pričali smo u muzičkoj industriji 1, pa smo nastavili u muzičkoj industriji 2, da se definitivno dešavaju paralelni svetovi. Da ono što
ljudi kupuju u Srbiji nema u mainstream medijima. Da ljudi mnogo više novaca troše na pop rock i zabavnu muziku, nego na sve ovo što se dešava, to o čemu ti pričaš. A ipak određeni mediji imaju. Oni su sebe zatvorili, oni su napravili jednu, hajde kažem, zatvorenu sferu, kreću se u tome, sviraju, lepo žive, nisu oni ono oštećeni u toj priči. Ali žive drugačijim životom od nas. Njihov novac negde dolazi iz inostranstva, ne ovde. Ja nisam vidio poslednjih godinu, dve, tri, četiri godine od COVID-a, ajde kažem, na ovamo, nisam vidio ni jedan veliki festival njihove muzike. A imaš poplavu festivala po svim gradovima, nešto što je nama blisko. A sad mi palo na pamet, to ću zapravo da objedini tvoje prethodno pitanje koje si mi pitao za autorski rad, za neke pesme koje su preživele, za hitove. Šta su zapravo pojava, fenomen društvenih mreža i potpuno paralelnog sveta na platformama, šta je napravljeno? Znači, u vreme kad sam ja pisao neke numere, medijska atmosfera, medijski sistem je funkcionisao tako da si imao nekoliko tačaka gde ja, recimo, ako napišem sa Dragim Jelićem pesmu Mornar, mi smo bili u poziciji da znamo da će premijerno to da stigne do ušiju svih. Ili do jednog ogromnog broja ljudi. Tako, u startu. Da. Pa onda ćemo da vidimo. Onda sreće uradi i ostalo. Da. Danas, znači, nemaš mogućnost da ja, vidi, ja sam boravio u Engleskoj 13 godina punih. Znači, u Beogradu sam, evo sada, 21. godina kako sam se vratio. Znači, mene i dalje ljudi koji nisu publika, nego su poznanici, to je tamo kada se eto, si ti još u Engleskoj ili si se vratio? Među vremenu sam izdao 1, 2, 3, 4 albuma, uradio još 10 nekakvih albuma. Da. Znaš, to prosto, danas je moguće prevideti stvari, jer je tolika količina informacije. Pa evo da se samo skoncentrišemo na muziku, ne moramo dalje. Znači, ti verovatno imaš nekakve podatke koliko nekakvih izdanja koje su published, ono, izađe dnevno, recimo na nivou Evrope. Pa to je nenormalan broj. Jeste. Probiti se u tom, kako bih rekao, roju, ono, to je se graniči sa nemogućim graničom. To je još ono što izađe zvanično, a što izađe nezvanično. To je ludilo, to je ludilo. A to je, znaš, trenutak kad se krenulo u hiperprodukciju, to su opet digitalije donele, nije malo svako da snima, ono, do 92. treće. Da, nekako mi se čini da na zapadu ipak... I posto ti još sad klačeš i sa idejom da će i veštačka inteligencija još da dodaje još... A sad tek... Ali nekako mi se čini da na zapadu ipak kontrolisan ta ideja muzičke industrije od strane određenih kompanija koje jasno znaju šta izdaju od danas pa naredne dve godine. Negde kod nas i dalje to sve se dešava na nekom prijateljskom i ad hoc nivou i možda i zato i jesmo tako srčani u tim nekim odlukama, u tim nekim stvarima, kada se srećemo s kolegama i ostalima, zato što ipak znamo svi o svima, sve ovo je mala zemlja, tako krećemo se u malim krugovima, ali opet mislim da moramo da se organizujemo bez obzira na sve i mora da bude taj opšti interes o kome si malo prepričao, koji preovlađuju u Sokoju kada su u pitanju odluke vas kao ljudi koji sedite tamo u organima upravljanja i menadžmenta. Mislim da to mora da bude jedna tačka koja nas spaja sve, a opet i kroz institucije sistema kao što je Privredna komora Srbije, moramo stalno da ponavljamo, moramo stalno da se možda i bavimo kukanjem, što ja volim da kažem, da bi došli do tih rezultata koji nam svima donose dalje progres. Sticajem okolnosti, neminovno dolazi u poziciju da me neki ljudi pitaju zašto, šta će tebi sve ovo? Ali ti stalno dolaziš na to da se tom logikom vodi ogroman procenat ljudi. Jednog trenutka kažeš, ko će? Ko će mesto mene, mesto nas? To je jedna stvar. S druge strane, ja sam vrlo blagosloven da mi je dato u životu da se bavim ovim čime se bavim. To je velika privilegija, to mnogo ljudi ne zna. Na ovaj i ovaj način ja uspio sam da opstanem baveći se samo muzikom čitav život na najrazličitije načine i onda valjda u ovim godinama
to će trenutak kada nešto moraš da vratiš nazad. I uživam zaista u tome, uživam u poziciji da nekim ljudima može da se pomogne. Ja bih rekao, znači, taj isti Soko je vrlo odgovoran prema svojim članovima u neprijatnim životnim situacijama. Imamo taj značajan fond za socijalno davanje, gdje smo napravili vrlo jasne kriterijume. Drugo, odgovorni smo i na način da sponzorišemo kvalitetnu muziku, imamo taj fond za kulturna davanja, gdje smo poslednjih godina uveli segment i popularne muzike, ne samo klasike i džeza. Tako da, to su neke, kako bih rekao, neke lepe stvari, ali suštinski onda je poenta da se odvoji pola sata dnevno da svi razmišljamo o zajedničkom interesu. Da. Mi moramo da napomenemo i to da i ova muzička industrija 2 kao industrija, muzička industrija 1 je upravo sponzorisana iz tog fonda za kulturna davanja i zahvaljujući organizaciji Soko i zahvaljujući organizaciji OFPS se i dešavaju ove emisije koje kasnije idu besplatno na YouTube, odnosno mi smo prvu sezonu celu dali da se emituje na televiziji bez bilo kakve naknade, zato što smo želeli da što šireg kruga ljudi dođemo s informacijama i da ljudi shvate da je to ozbiljan biznis, da tu učestvuju ozbiljni ljudi i autori i izvođači i producenti i svi ostali u segmentu cele ove produkcije, pa i ova videoprodukcija minimalna, ali takva dobra kao podcast je podsticaj za nešto novo, pa se zahvaljujemo i Sokoju i tebi kao čoveku koji sediš na tome, na tim funkcijama. A reci nam samo, ako može, još jedno pitanje, to je kako ti vidiš sopstvenu budućnost i kako vidiš budućnost svih ovih mladih ljudi koji se upravo prijavljuju u te fondove, a kojima vi dajete određena sredstva da bi pokrenuli svoje životne možda priče. Ja se trudim da razmišljam, pozitivno, što nije ni malo lako, ni malo jednostavno. I u okruženju lokalnom, odam i globalnom. Ali evo, ovo su neke onako najzrelije godine, imam potrebu još da dam što šta. Još ću snimati, još ću raditi, još ću biti aktivan, ali mi je životni san da probam da organizujem svoju poziciju, da to radim iz nekakve poludivljine, blizu nekakve vode. Grad je počeo kao takav da me ozbiljno opterećuje, smara i da mi je prosto tužan i dosadan. Eto, moram tako reći. Tako da to je nekakav plan na sledećih, ne znam, 2, 3, 4 godine. Kratka, odnosno bliska budućnost, to je nešto što trenutno radim. Evo, kod tebe ću da kažem, prvi put, pošto to sad nešto čime se sad bavim, to su dve duetske pesme koje ću, autorski nove, na kojima radim. Obode će biti otpevane sa istim kolegom, radi se o Zoranu Predinu. Znači, jednu radi on, jednu radim ja, jer on se u nekom trenutku potpuno zaljubio moj bend. A mi smo prijatelji nekih, bože, 40 godina. Moram da te prekinem, meni ti je odličan. Bio sam na tom konceptu, taj album Live što je izgled, bilo je fantastično, zaista. Tako da, ideja je da ćemo, već pesme su skoro gotove, znači moje i njegova, snimit ćemo početkom godine i negde na proleće planiramo da zajedno napravimo jedan pristojan broj koncerata ovde, u Sloveniji, možda nešto u Hrvatskoj. Eto, to je nešto novo i mene te vrste kolaboracije sve više negde privlače, posebno negde gde ti zapravo daje da tako nešto radiš, poznanstvo od nekoliko decenija, i dobro prijateljstvo i puno toga što možemo da podelimo kao zajedničko iskustvo. Pa to me moja pesma govori, znači ova koju pišem, a to je da jednog trenutka se dogodilo da smo mi bili kupljeni strane tog zvuka, uvučeni unutra i sve ovo vreme smo ostali unutra srećom, Bogu hvala, upravo zbog tog nekog zvuka, zbog nekog još nenapisanog stiha i zbog ničeg drugog tu nema. I nikad nije to bila opcija da se u to uđe da bi se trčalo na neke zamišljene tačke B što brže, a ta tačka B recimo da se zove nekakav uspeh i onda je kao ta misija completed. Ne, ideja je bila da se uđe, da se bude deo tog procesa što duže i da se uživa u svakoj sekundi
toga. Onda, onda ako je tako, onda, onda nije problem ni kad si, kad si gore, kad si na vrhu i kad si u sredini, kad si dole, sve se preživi. Hvala ti Nikola puno, ja mislim da hvala, je bilo mama. Dobra priča i hvala gledalcima, bit ćemo... Ja se nadam da sam bio od nekih dosta. Jeste, super, hvala ti puno na svemu, puno lepih informacija si nam dao, da. Mislim da će gledalci biti zadovoljni, a mi se nadam da smo učinili još jednom jedno dobro delo, da je naša misija uspela o svemu ovo, tako je edukacija ljudi. Hvala puno, vidimo se ubrzo. Hvala.